Věre na Moskvu, kad napalisado. To mi je fakt prosimljika na stona, kad je bilo ok, Boris. Te bom. Pa sam mlade. Ne više nema spasa. A da je? Dobro. Sadnji. Pa viš da sam jaz bolj visila, da sam jaz pokupila. Sveću da mi je Mihica. Sveću da mi je Mihica. Legne se smiti na glavu, ne, učinom tehnologijom, to pravda je ona. Uvijek.